Dobar dan i dobrodošli. Da li se i vama čini da ova sada deca se nekako vraćaju slatkišima naših prabaka i čukumbaka i da sve više vole vanilice, oblatne, a sve manje ove kremaste kolače? I keks. I keks vole, bakine i sve to tako što treba malo grickati. Mislim da je to lagani zaokret i vraćanje tradiciji, sigurnosti koje ona nosi, što je jako, jako dobro. Pa ćemo mi danas da napravimo jedne starinske kiflice koje se onako vrlo jednostavno u kuvaru zovu kiflice sa kvascem zdravo fine. Aha. Jer ima i fine zdravo. I obične. E, ove su zdravo fine. Ima fine kiflice, obične kiflice i zdravo fine. Jeste. E, mi ćemo pravimo zdravo fine. Mama će da mesi, pošto za divno čudo u kuvaru Miđinicinom ove kiflice imaju većinu mera dosta dobro, a tačno u dekama, ali ostalo je malo... Ja Miđinica. A ti si Miđinica. Ostalo je malo ono... Ja Miđinica. Ostalo je malo onog na kašiku, što je vrlo sumnjiva mera. I još jedna što me još više zbunjuje, koja se zove velika kašika. Ne znam da li je to supena kašika ili je to ona kašika za posluženje. Pa ćemo mi to sve danas supena malo da... Supena kašika, supena. A i sreka da je malo tečnosti za ovoliko brašna. Rekla sam. Šta će biti, ne znam. Sve ćemo danas da isprobamo. Ne mora da bude tačno sve što ja kažem. E, da počnemo, znači, pravimo kiflice od kiselog testa sa pekmezom od kajsija, koje su na kraju uvijene u belanca i u badem i šećer. Pa onda s polja bude tako karamelizovan taj šećer i badem je onako krckave, a unutra meke, pa onda još unutra fini pekmezić. Tako da počnemo da mesimo. Prvo kvasac potapamo, klasika. Malo šećera, kvasac, u mlako, mleko, da kvasac krene, nadođe, kako god da to kažete, uskisne. I tu sam ti stavila malo manje od jednog kvasca, da ne moraš ti da oduzimaš, već sam ja odusela. Ono što ja pojedem. Aha. Pa sad ima još manje. Da. Ali dobro, dosta. Kad nam kvasac krene, dodat ćemo i njega, a sada ovako, ovde je razmereno, da ja sklonim belance samo, pošto njih treba da utučemo pa da ne bude problema. Ovde imaš razmereno brašno. Hoćeš svo brašno odjednom ili... Dođe kvasac, žumanca. Puter, sav puter. Ovaj? Da, mileram sav. Pazi, da ovo brašno zaguši to. Da, još prvo da satrem, ja, da ti bude lakše. Daj mi to. Daj puter. Evo, izvoli puter. Hoćeš prvo njega da utučemo sa žumancima? Piše da se on pomeša sa žumancima. Može, da. Evo puter. Sobne temperature. Žumanca i varioca da se dobro utuče. Ne piše da se dobro utuče, kaže da se umesi. Pa dobro, ja kažem. A ti kažeš, aha. Da, ti si Miđinica, izvini, molim te. Moramo da te slušamo. Nisam znala da ćemo utući. Je li šećer da stavimo? Treba malo šećera i malo soli. Jeste. Soli ćemo posle. Dobro. Mogla sam puter i ranije izvaditi. Ajde da ja to rukom. Pa ja ti tako i piše rukom. Ja ne znam što sad hoćeš, varijač. Nemam ja baš poverenja u moje prste. I sad treba i ovo. Čekaj sad, ne, ne, ne. Mora ovo dobro da se izradi. Ovaj puter. Ovo ja prvi put pravim. Pa jeste. Ideja je da sve ove recepte sa kiselim testom iz kuvara Katarine Popović Miđine probamo i napravimo i onda vidimo tamo gde su mere neprecizne, gde nema u gramima koliko šta treba, da mama umesi i da onda mi to napišemo tačno kako šta treba. Da ti sad dodam. Šta da mi dodaš? Milerom. Neću, još hoću ovo. Kiselu pavlaku. Vidiš, ovo može da se razradi. I šta kažeš, nisi nikad mesila kiselo testo stolko putera u njemu? Koliko tu ima? Pa četvrt kile, tako piše. Ima koliko treba. Jel tako kažeš?
Sve koliko treba. I kaže, naglašava se da je testo malo mekše i da zbog toga ne može da se razvije, nego se odsecaju parčići i parče po parče se razvija i uvijaju kiflice. Ali kad uskisne, kad nakisne. I ovo? I to. Ja sam to kao izračunala kao 4 kašike, ali daću ti kašiku ako ti, ja sam malo možda jače kašike stavljam. Malo veću kašiku, ja? Ajde, meri pa kašike. Da ti stavljam? Da. Evo, je ovako u redu ili meći, treba manje? Ajde, meći. Pa tako ima 4, tako sam merila. Sve sam mi pomerila, su mi sine, svaka ti čast. Pogledaj mikser što radi. Vidim. Hoćeš sada stavimo i so. Gledaj. Ajde da ne zaboravimo so, da ne bude neslano jer je puter neslan. Ako ne... Ajde ti kaži koliko treba soda. Sve. I mlijeko mi daj. Kvasac? Da, evo ga, diglo. Evo, sad ću. A šta ja to sebi čekam? Koliko da ja to ne mogu? Ja što je sad fino toplo. Sad ću da se popravim ovaj. Da, sad će puter da se... dodatno istopi. Sad čuvaj svesku, samo da ne pršte. Šeskam na nju. Kuvar? Kakav je to kuvar ako nije isprska? Nikak. Onda je to neupotrebljen kuvar. Da. Pa da, to je meni tako sumnjivo, malo brašna, a možda i nije. Sad ćemo vidjeti, da. Normalno, kao i uvek, možete ovo mesiti i u mikseru. Može ručno, kao mama, može... I to mikser veći deo posla da odradi za vas, pa onda samo jedan manji deo vi. A mi jadne što nismo imali kad smo bile mlade mikser, posle smo dobile i mi. A vi ste mesile rukom. Rukom, da. Pa imate ruku za mešanje. Kada će to biti nešto? Ne znam, vidjet ćemo. I ju što je mekano. I treba, ju sve mi je strašno. Još, nisi još stavila ni svo ovo brašno, a možda treba još malo brašna da dodamo, jer ta 4 kašike su nam upitne. Da. Kolike su? Mada deluje da će tamo biti meko testo. Deluje. I onda ono standardno, salveta preko i da stoji. Koliko da dugo? Se... Pa piše sat i po do dva, ali to uvek zavisi. Na da kisne. Pa uvek zavisi od koliko je toplo u kuhinji. Da. Kako raste i sve ostalo. Kakav je kvasac, od svega zavisi. Našoj kuhinji sad baš i nije jako toplo, ali je prilično toplo. Leti uskisne začas, a sad će mu trebati. I zavisi da ga pretrpaš ili ne. Kad nećete da kisne brzo, ako ste umesili pa vam treba za kasnije, onda ga ostavite samo ovako na kuhinskom stolu, pa će laganije da kisne. Ako treba brže, onda u jastuke, u perje, u ćebad i onda uskisne očas, je li tako? U perje, u dunju. U dunju. Ko ima dunju, ko nema dunju, u ćebe. Pa nismo nikad u dunju, šta ma kad šta priča? Ne znam. Ko je među u dunju? Znam da si u jastuk, da. Ovaj... Ovo jastuče koje imaš na kauču ili na otomanu. Jeste i da ti ovaj, to uvijek prvo u salvetu, u stolnjak, pa onda... U salvet pa stolnjak. Jeste. Pa onda, pa onda jastuče. Pa onda jastuče, da. Sine moj, ja ne znam kako će se ovo raditi. Ovo ja još nekad... malo, ovaj, da krenula da ti dodam još malo brašna. Ko mikser ovako ovde sa strane. Da se odva. I sad je dosta, piše da treba bude jako mekano. I da ne može da se razvija na stolu, da se zato otkida. Ovako, parče po parče. I odava se u kiflicu. E, to me interesuje, Bog zna kako. Ovako. Da vidim. Ovako. Da. Pa onda tu meteš pekmez, kaže, pa preklopiš, pa umotaš ko kiflu nekako. Mora malo više brašna, baš i jako mekano. To ćemo kad budemo uvijali. Sad nećemo. Nemoj, ne. Treba će mi za prste. Treba će ti za prste i treba će posle... Sorry, nećemo premešivati. Mislila sam kad uskisne, ono nećemo, malo... Nećemo, radit ćemo kako piše, pa da vidimo što će ispati. Kad ovaj, uskisne, ono uvijek bude malo čvršće nego sad kad se mesi. Takva je tekstura, razvije se gluten, pa bude malo čvršće. Nije ono standardno testo kako ti mesiš, ali zato probamo da ne moraju svi pojedinačno da probaju. Mi probamo za sve, pa ćemo da kažemo šta treba, šta ne treba. Maš malo za prste? Hoću. Da te prste očistim, i onda, da je ne čistim tako. Ne i hoću. Onda stavljamo salvet i da. Kisne. Da. Hoćemo ga pod perje.
ili samo ovako? Potperje. Potperje. Čekaj se ti da ja njemu nešto kažem. Ajde, kažem. Da bude dobro. Daj mu baš zdravlje. Evo, rekli smo mu da bude dobro. I onda, znači, da sad ga ostavljamo da kisne, a mi se onda vidimo kad ono, za sat vremena, idemo na manju pauzu. Važi. Testo nam je nakislo. Sad ću ja da umutim belanca u čvrstu penu. A ti, mama, molim te, spoj bademe koji su blanširani i samleveni, šećer i vanil šećer, sve zajedno da u to umačimo. Aha, dobro. Evo ga, čvrsta pena. E sad, šta misliš da podelimo mi to u dve činije? Ja to već mislila, pa čekam da ti to... Da imamo sveže, pošto će ono odumakanja da se onako zalepi, pa da imamo posle svežeg badema. Baš se dobro sedila. A ja sam mislila svaka da ima. Dobro sam ja to sin izmješala, to uvek tako šećer ispliva gore. Da, to... E tako, da imamo svežeg za dodavanje. E sad, kiselo testo. Počinje. Sad mi od njega pravimo kiflice. Kaže, odsecati. Ajde, u stvari, ajde da ga prebacimo na brašno. Evo ga. Da ja njega prebacim prvo na brašno. Da ja. Ajde. Evo ga. Seci. Kaže, na male ove seckati delove. I pošto je mekano, odmah praviti kifle. Ja bi to najradije jednu, pa oklagijam. Ja bez oklagije teško. Da ja probam? Probaj malo veću, molim te, ova je nešto sićurava. E tako. Ovo ko masno testo, uopšte ne liči na pa kiselo testo. Kako si ne bi bilo masno kad je ovaj, kad je toliko putera? Pa znam, ali mislim, strukturom ne liči na kiselo testo, nego liči na ovo prhko. Češ dati malo testo. Da, ćeš dati malo ovo. Koliko hoćeš. A ti da ja jedno kvadrat. Zamutam. Pa neće to biti kvadrat. Ja sam kao trougao nešto. Kako neće kad praviš kvadrat? Pa kakav kvadrat? Evo je kifo. Ja ću to... A neka bogata, velika jako. Ja ću to ipak kao kiflu baš pravu da zamotam. Ovako da je malo ušuškam, da ne curi. Mm-hmm. I onda da napravim kiflu. Nije šije veće, vrat moje veće, tvoje manja. Odmah idu na tepsiju i kaže da ne treba uopšte da kad se sve naprave, odmah se peku, ne treba da kisnu. Onda samo treba jednake delove iseći. A ko će to ti? Da nemamo jedna veća, jedan manji, nego jednake. Ako će. I čudi me da ne meriš. Jel nam to veliko? Čudi me da ne meriš. Pa, a nismo ništa uradile. Mi odmah na tepsiju prže, bolje da ih se operamo. Jao, da, ne treba da idu. Treba da idu. Da se uvaljaj. Da se uvaljaj. Uvaljaj, sine. Znaš šta, ja ću da razvijem kvadrat... I da presečem ovo kao ti kroasane, da presečem u trougao, da to budu kifle. Ne sviđaju mi se one dve. Dobro, i ajde ja to onda radim. I manje malo da napravimo. Evo sad da vidim. Ovo je sad sve proba. Ovako. Ja. Malo pekmeza. Baš onako kako ti to radiš. Evo ovako vidi ja. Da. Ovako. Evo ti sad ću ti dati pekmez, pa ti stavljaj pekmez. I tako, ovako je najbolje. Poslam nama emisije bubu. Evo ga, viš kako se lepo uvijaju i sve. Dobro, sad smo rešili kako pravimo. Sad treba da idu u belanca. Ne znam kako, ali pošto su utučena, nije baš da se najbolje vataju na svetu. Pa u badem, pa na tepsiju. Uspelo mi je nekako.
svega ti je najbolje uspio da utučeš tabelanča. Kome da i nije trebalo tući, a? Pa piše u tući belanca, možda nije trebalo do kraja. Da, možda nije trebalo. Možda je trebalo malo. A tebi uspjelo što god možda. Kad sam tukla. Možda na ruku kao, pa onda razbutit, bi bilo manje. Da, ono da se lakše ovo vata. Da. Ne znam. Da nije rupa jedno pa. Ne jedno, pet. Pisalo je pet. Možda samo nije trebalo čvrsto. Da, možda nije trebalo čvrsto. Nego samo dopola. 18. vek. Ali zato ovo sa ovim mi jako lepo ide. Sa bademom. A meni sa kiflica sad sve bolje. Eto, vidim da su ti sve bolje kiflice. Ti kiflice, ja ovo van kiflice. Da. I brzo će to biti gotovo. Boga mi, bit će tri tepsije. Neka, super. Ne mariš? Da. Eto. E tako, ješćemo. Smo 4 dana imali nešto slatko. Da. Jedva čekamo da imamo nešto slatko. Jeste, se utriziramo. Toliko oskudimo u slatkom i slanom. Jedva preživljavam. Tako teško preživljavam. Da ću to jedno. Te nemamo torte, te nemamo ništa od masnog. Ovo se bolje kifle pravi. A sve ti bolje prljem u krpo, ne. Opraćeš. Ovdje je malo, malo. Ovdje mi treba još. Sad znaš koliko treba, pa uzimam. Pošto pravimo po dve, sad treba veće odsecati. Jao, što su guštrave, tek i sad vidim. Što su čupave, ko ježevi. Pisalo je pekmez od kajsija. Dobro, to je sigurno od kajsija. Jeste, kad potrošimo od kajsija, mi ćemo staviti malo čljiva da probamo i njega, da dobro. Vidimo kakav. Ajde, meni. Ja da stavljam, ajde. Da, kad si u formi. Ti dosta ćeš još? Ne treba. Ne znam zašto ne kisnu ponovo, zašto odmah idu. Ne, sigurno im ne treba. Pa kaže da im ne treba, ali nije mi jasno zašto. Kad je kiselo testo, ono uvek kisne ponovo. Možda zato što je tako masno. Kuće. Da belanca ne uven. Kako interesantno. Novotarije ta, miđegi, sveke neke novotarije. Pa to je po mom receptu, bože, pa pazite što radite. Nemojte mi sad tu. Ti si sad miđenica, da. Pa da sam rekla u početku da sam ja miđenica. Kako miđenica da se zahvali mojim devojkama i dečacima? Da. Za rođendan. Za čestitke silne. Za silne čestitke. Malo to upakuj da mi ne, ovako ne curi svuda. E pa ti prstom vrati, eto kako si počela to da radiš, tako i radi. Da se ja zahvalim. Ajde. Mojim gledalcima. I oni koji me obožavaju i oni koji me fale i u stvari nikome ne kudi. A sve vas volim i ljubim i zahvaljujem se do neba i do zemlje. Toliko imaš lijepih čestitki. Toliko lijepih čestitki da ste me rasplakali. I one da moraš da živiš do 100 godina. Tako i ono da... nije nužno da živim do 100 godina. Dosta i 90. Nije. Evo, unuka mi ne da. Ne možeš sa... Rekla 104 minimum. Da, sve kažu još. Dakle. Koliko Gospod Bog da, onoliko će biti. Treba tu genetiku naslediti. Da. Onoliko će biti koliko Boga da, milostiva. Ko je doživio 104? Dominka 102, mamina tetka. 104 je neko bio. Babana moja, prambaba. E, da. Svoju imenjakinju moraš da nadživiš. Znači, moja prambaba. Mora 104 da se dogura, makar minimum. Da, ja nosim njenu ime. Tako. I kada sam sva na nju, slike babanine nema. Da, napredovala medicina. Napredovala medicina, znači ako ona u ono vreme 104, ti sad 110. A nema bune u Srbobranu, kako? Uglavnom, deca, stvarno svi vam se jako zahvaljuju. I sve vas volim, sve vas ljubim i svima hvala što me hvalite. Ne znam zašto me hvalite, ali me hvalite. I ja vas sve volim i puno potrebam za sve. Ode mi te pekne za ćeri moje. Čekaj sad da ovaj ogrebe, pa da onda, evo ti, ako ima malo, da otvorim sledeći. E, sad malo pekme za čljiva, pošto sam mu potrošila. E, a sve bolje pravimo, a pekme sad od šljiva. Pošto smo potrošili sav ovaj gusto kajsiju, imam još ovaj kajsij, ali nije tako gust, pa će iscuriti. Je li puno ta tepsija? E, još dve mi fale. I brzo meći. I onda ću da stavljam, evo ove od kajsija još da stavim tu.
Ti su mi bilanca moja omiljena. Sjena, nestala je bilanca. Još i puslice. Pa napraviš čupave. Puslice će još i da pravimo na kraju od belanaca i od svega što ostane. Ovdje će biti još 6 sine. Uvidite moje. Sad ću ja drugu tepsiju. E tako. Kažu da buba ima strašno strpljenja. Sva je na mater. I ti na tvoju i eto ti. Mi smo, tu smo. Da. Uključili smo rejernu, sad da nam se rejerna još lepo ugreje. Taman da mi još ovo malo završimo. Čekaj, drpnem još malo ovdje. Drpni. Ovo će biti dosta. Drpni, pa da pravimo. A kako se zovu kiflice? Kiflice s kvascem, zdravo fine, smo čitale za... Zdravo fine kifle s kvascem. Pazite, ove nisu kiflice. Mi se nismo usudile da pravimo male. Kako nisu? Pa vidi, baš su male. Sad ne znam koliko će narasti, pošto su s kvascem, ali baš smo male pravili. Pa znaš kako to naprave one? Pa znaš koliki su krosani u volki? Ja baš znam koliki su krosani, koliko sam ih puta pravila. A sad zadnji put kakvi su mi ispali, sine, treba da si ih vidjela. Treba da si ispano dobro. Kad me fali ovaj Francus. Uh-huh. Da sam mlađa, pa da idem u Pariz. Ja pre u Moskvu, ne znam zašto, ili u Beč. Mogla bi i u Beč. Možeš, krosani su poreklom i ovako iz Beča. Jel? Eto. To je ovako sve austrijska, bečka, poslastičarska škola. Šta ću da znam? U Francuskoj, ne. Ne znam francuski. A bečki znam, jel? U Beču svi govore srpski, tako da ima. Da, kaže da ima srpski. Nek bečli. Nije nikakav problem. Sad ćemo mi završiti još i ove ostale i onda stavljamo da se peku po istom principu. Što rekla mama, sve nam bolje ide. To je tako uvek. Kad se uvežbate, uvek sve bolje i bolje ide. Ovo, kad budete pravili zoftenost da vam radimo, ja sam još spremna negde da idem. Tako je. Do moje kuće. Da pomažeš. Da. Završili smo naše kiflice nekako. Sad ćemo ih staviti da se peku, pa se onda posle vidimo na probi. Otvori mi, molim te, režu. Izvolim. Hvala. Topla. Eto. Eto. Koliko minuta? Pa stavila sam na onu tvoju omiljenu temperaturu od 200 stepeni, pošto u Miđinici ne piše ništa. A minut? 20, pa ćemo videti. Gotova nam je prva tura kiflica. Pa da vidimo kakve su. I pekmez nije isturio. Evo ga, ja odmah stavljam drugu turu. Divno nisu isturili grade, samo dikoje. Jel vidiš? Vi kako su lepo i odole pečene. Divno. Svaka. Da ja njih odmah skinem s tepsiju, da ih ostavim u ono tepsiju. Jako lako i lepo se skidaju, da pa se prohlade. Pa zašto je ovo ne servišaš? Pa kako ću jednu na drugu? Pa nema. Piše da treba jedna na drugu, da se ređaju sve manje i manje i onda od gore pospu prav šećera. Ajde mi njih ređam kako mi hoćemo, a nekako oni pišu. Znači da ih ne hladim? Pa nemoj, ređaj i posipaj. A neće, ako ih odmah ređam ovako vrele na porcelan, da se potpare od dole? A treba da ostanu hrskave, a ne da se potpare. Ajde. Ja bi onda njih malo prohladila, sam ne znam da li na tepsi ili na ovom. Na ovom, nemoj. Na žici. Hlada. Mogu čak i da se uzimaju rukom. Pa vidiš ti kako one lepo izgledaju. Pa prvi put smo ismotavale sine. Pa jesmo, ali uspjeli. Ovu vrstu. Nismo baš prvi put da smo smotavali kifle, ali ajde. Ali ovu vrstu mekanu testo, a nisu baš kiflice. Divno kifle. Ovo je vruće. Ja ne znam što se pečem kad sam pripremila. Zato što dođeš do pekmeza, ona ne peče, ali pekmez onda peče. Još ove dve, što su malo iscurile. Eto ih. Sad druga tura da se peče. Došlo vreme i da probamo. Prvo ćemo ih malo posuti prah šećerom, jer tako piše u kuvaru. Ovo su prave jesenje i zimske. Imaju sad i sneg od gore. Evo ga. A mi smo nama stavili bez šećera. Mama ne voli vanilu. Ja ću meni dodati. Ja volim. Da probamo. Šta smo? Što bi rekao deda, izgosile. Da. Jesto i deda Rada rekao šta se to izgosilo. Jako lepo izgledaju.
Ukus je savršen. Ukus je predivan. Tekstura je više nego zanimljiva. Beskrajno su meke unutra, ali beskrajno. I onda ova karamelizowana, hrskava gore korica od badema i šećera koji se malo karamelizovao. Ti si zaboravila da će izgoreti, ali uopšte nije izgoreo, samo se istopio. Da se ne oseti, ono da se ne gricka šećer pod zubima. Kakav je moj pekmez? Najvažnije od svega. Pekmez je jako lep i lepo se slaže. Ovaj kiselkast pekmez od Kajsija, sve je onako baš. Jedno što nisu nešto lisnate. Nismo ih ni pravili da budu lisnate, nego su iscela. Kaži nešto. Zanimela. A ovo se služi sine na dvorovi. Pa nek jedu Englezi puding od hleba. Nek pitaj Katarinu Miđinu pre 200 godina šta su jeli Srbi. Da. Englezi nek pitaju šta su jeli Srbi. Jel 200 godina Katarini? Jeste. Skoro, nije baš, ali kad uzmeš u obzir da od momenta kad je izdat Kuvar, da je trebalo bar 2-3 godine da se on napiše, složi, odštampa, da je ona njega pisala dugo, da je u predgovoru rekla da su svi recepti od njene mame Nančike i njenih prijateljica, da su svi recepti više puta isprobani, znači da ima dva veka. Ona je bila jako obrazovana žena. Jest. Sad piše u ovoj novoj knjizi, jel? Da. Poznate Novosađanke. Da. Sine, ekstra. E sad, šta jede Charles? Tvrda hleba i mleka. I kažu puter, jel? Puding. Puding, da. I šta još metu taj puding? Kozija sira? Ne. Nego? Šećera. I to? Jaja. Da. Aha. Nek probao. Dobro što je ovdje ima 5 jaja. Probao. Nek probao Englezi ono što su jeli Srbi pre 200 godina. U Novom Sadu. I jako je lepo. Stvarno su lepe kiflice. Sad sve je više volim. Jel da? Katarinu Miđinu. Jema. Pa ja njegu nikad nisam ništa imala protiv nje. Samo sam morala da se nasmejem. šta bi ti ovde menjala? Ništa. A kad malo smo teže zavijali, možda da sam stavila nijansu manje pavlake. Da budem... Ako je 4 kašike, možda je trebalo ravne, ti se onako 4 kašike šok. To mislim, da možda je trebalo ravne kašike, pa bi bilo testo malo tvrđe, malo kompaktnije, pa bi se možda malo lakše uvijale. I ovako se ne povijale. A samo kad smo uvežbali, jel da? Da, pa dobro, prvi put. Ali je stvarno prelepo. Znaš što sam se ja bojala? Šećer i... Bilanca, da će goreti. Ne, nego badem, jel? Blanširam badem. Ba sam mislila da će se šećer izgoreti, pa će biti crno. A on se istopio. Mi smo zadovoljni. Nadam se da ćete i vi biti. Ako se odlučite da probate, kao što sam rekla, moja neka ideja je da napravimo prvenstveno sva kisela testa iz kuvara Katarine Popović Miđine, da bi to mama mogla mesiti, da bi mi mogli to da umerimo ove sad tačne mere. Ja ću napisati 4 kašike, ali ću staviti u zagradi i onoliko koliko mi mislimo da bi trebalo u stvari da to bude te kisele pavlake. Ako budete pravili, pišete nam vaše reakcije i razmišljanje i kako se vama dopada. Ili imamo još nešto da kažemo? Da kažemo da prave, ne ako budu pravi, nego da prave. Dobro, ti možeš sa aspekta svojih godina da kažeš tako zapovednički. Pravite ovo. Nataši Perun. Pravi Nato moje ovo. Eto, Nata će praviti. I drugoj Nati. I drugoj Nataši. I Mari moje u Turiji i Mili. Pravte ovo, devojke. I mnogi mojim obožavacima pravte. Nećete se kajati. Nemojte da vas mrzi. Nije ni neki dugačak postupak. Nije ni neki dugačak postupak. Nije. Nije ono 6 puta ko kroasani premotavaš, kisne i ostalo. Jedino što čekaš malo, dobro. Pa dobro, svako kiselo testo mora da kisne, da. Nema druge. To se odmoriš u to vrijeme. Deco, prelepo je, stvarno je prelepo. Ovo nije pečeno, nije. Nije, ovo se druga tura nam se još peče. Mi smo upravo ovako na vruće probali. Doduše, malo je pekmez topal, pravite da se ohladi, mora da se ohladi malo. Malo pekmez peče. Ja na taman dok ti dođeš na red, on se ohladio. Taman. Pozdravljamo vas, ostanite nam srećni, radosni,
uživajte u ovoj prelepoj jeseni, družite se i dalje sa nama, uvek ste dobrodošli sa svim vašim predlozima, sugestijama u našu kuhinjicu virtualnu. Pozdrav svima, prijetno. Poruči tetki. Tetka. Tetka si eki pravi. Ema, pravi ovo.